I čao ekipo, došao je na red ovaj mali traktorčić plave boje, tehnički pregled. On kao da je izašao iz fabrike, našminkan, nalickan. Pogledajte vi ovo, pogledajte ovu lepotu. Znači, traktor prebrutalno izgleda. Imamo nekoliko boja, naravno, ja preferiram ovako nešto, znači mnogo mi se ovo dopada. Znači, ovu ćemo boju i da uzmemo. E sad, ovo su boje, samo da vidim za šta. Ne znam nija šta se ovde farba. Nemam pojma. Ne znam, nisam skontao šta se ovde menja. Može da se postavi i ovaj, kako se to zove, zaštita za vozača. Znači, bukvalno, evo, može i radno svjetlo neko da se ubuđi tu, što nije loše. 35 konjskih snaga, 38, 40, turbo, 80. Ili ti tuning neki, kao sa 80. Tako nešto, neko buđenje da ono ima 80 konja i 59 kW. Gorivo kanister. Znači, može da se skine i stavi, ako vam to odgovara, ja ću ovako da uzmem na leasing 600 euro ovaj traktorčić. Izuzetno fina priča, ide sa ovim traktorom, zato što upravo ovaj traktor može da, čekajte, ova prikolica mi stoji ovde. Samo da idem ovo da prodam. Tako da mi ne stoji tu na putu. Ovo mi još stoji od prošlog kamiona koji sam radio ono pregled. Znači, ovu kosu možete da ubuđite na ovaj traktor, sad ću to da vam pokažem kako šta. Ja sam odradio na Kolonija mapi, pokazao sam ovaj traktor. Bio je, ispao sam malo glup, a ne radi mi volan, nisam uključio, nije ni bitno. Ovako ćemo malo da stavimo, ovako traktor, kliknemo, zakačimo i bukvalno to je to, to je ta priča. E sad, to mnogo brutalno izgleda, pogledajte ovo, kad se doda malo gas i prikoči, ona se bukvalno pomera, to je prebrutalno odrađeno, ne znam na koji način, ali ona se ono bukvalno pomera, vidite. I čuje se ono pšššš kada se zakoči, vazduh. E sad, malo ćemo da izađemo napolje, pre nego što odvezemo traktorčić na kanal, odnosno da vidimo šta imamo ispod. Ovako, znači imamo tu svašta nešto, bukvalno imate sve te detalje, ono sve logično, sve normalno, kantica za gorivo, crvene boje, sedište crvene boje, felge crvene, crvena kosa, znači bukvalno ono, dosta fino izgleda traktor, a onako i lep je, ne mogu da kažem, malo je old onako, ali je na neku, kako bi to rekao, dobru stranu, odnosno na neku savremeniju stranu, ono, baš je uređen traktor, što se kaže, bukvalno teksture je sve ono kida, tako da ovaj traktor je svaka preporuka što se mene tiče. E sad, vidite, može da se skloni ova, evo vidite, da se skloni ova zaštita i na levi klik da se levo-desno pomera i da se spusti kosa. Znači, čekaj, šta ja radim uopšte, evo ga, ne, napred-nazad u stvari, levi klik i napred-nazad. I bukvalno spustite kosu i krenete da kosite. Ajmo i to da testiramo, da ne kažete uradio sam tehnički, a nisam testirao ispravnost. Evo ga, ajde ovdje da vidimo da li može da se pokosi. Ovdje vjerojatno nije kupljen farmlen. Da, nije, okej. Prebacit ćemo sam traktor tamo na kanal, odnosno do dela gdje možemo i da probamo kosu. Tako da to će biti ono, baš full. Inače, ne može, ja mislim, da se zakači na bilo koji drugi model ova kosa. Sad, ako bi neko pitao da li može kosa na IMT-a, mislim da ne može. Mislim, može ako se nešto ubuđi opet, ali to je malo teže. Tako da, razumete što hoću da kažem. Ajmo malo da pokosimo za sam početak. Evo, ovo ću da sklonimo zaštitu. Spustimo i ovako da probamo da pokosimo, da vidimo ispravnost kose. Znači, ovo je fino, animacije su fine, tako da ovo sve petice ovdje, braćo.
ja ću verovatno na kolonija mapi da kosim s ovim traktorom i da ga koristim, a vama bi također preporučio da ga koristite, kao što vidite mnogo brutalno kosi. I ko je radio ovaj mod, ono bukvalno se lik potrudio na maks. Znači tu je sve pet, nema tu šta toliko ono da se baljazga, sad ne znam nija šta ono da se izmišljaju neke tople vode i nešto drugo da se priča, ovo je brutalno što se tiče kose. E sad, sam model traktora je dosta jak kada već stavite da ima 80 konja konjskih snaga, znači bukvalno mislim da može u bilo koje svrhe ono bukvalno da posluži. I ne znam, moja neka preporuka je, ja bi recimo vukao ovako neku prikolicu. Ajde da vidimo kako to kačenje funkcioniše. Ajde ovako, opa. E, kuka nema, gde je kuka? Kuku nema. Znači ipak taj traktor nije toliko ni predviđen. Ovo je neka donja kuka, brate, what the fuck. Nije toliko predviđen za donje kačenje, odnosno za prikolice koje idu na donju kuku. Jebi ga, ne možeš da zakačiš tehnostrojku, a da to, evo ga, plug ono, fantastično leže. A ne može tehnostrojka da se kači baš na gornju ovaj kuku. A i onda li možemo ovu prikolicu? E, okej, ovo možemo, znači ovako neke dvosovinke može, ali su mnogo glomazne za njega. Bukvalno nerealno velike, tako da to je ono malo nešto što treba da se povede računa, nešto se nađe neka niža prikolica sa manjim točkovima i da se to koristi. Mislim, ako već hoćete taj način, na taj način da koristite. E sad, ajde da polako ovo privodimo kraju, da vidimo kakav je traktor od ozdo. Mislim, ja verujem da je prebrutalan, samo da mi ne upadne u šanac ovde, odnosno u ovu rupu za tehnički pregled, ili ti u, kako se to zove, brati, ja nema šansa se setim. Okej, odozdo, nema puno detalja, tu je, vidimo auspuh, vidimo kačenje kose, prednji trap i izgled guma, znači i odozdo on izgleda onako dosta fino, dosta lepo traktor. Znači dosta se vodilo detalja, ono, ima sve i svašta, tako da, bukvalno, ovaj model je po meni nekako ja bi svrstao ovo sve u neki taj stare traktore, znači, u neke stare traktore za koje bi, recimo, koristio sad, ne znam, ajde da pogledam koji bi ja mod koristio, u stvari. Da ono, da kažem ujedno i vama, evo da sakrijemo kosu, da se ne posećemo. Da vidimo šta bi ja tu mogao nešto staro da koristim, odnosno nešto odgovarajuće za ovakvu vrstu traktora. Pojma nemam šta bi mi to ono odgovaralo. Da li imam ovdje nešto? Nemam. Vagoni ovi za travu, to također nemam. E, možda ovo, brat. Da, možda bi ovo SIP odgovaralo, realno ono. Ajde to da probamo. Samo da prebacim. Yes. Znači, recimo ovo za travu bi bilo forano baš da se koristi. I nekako mu čuči, znači, evo ovako. Evo ga. Pa da, pa zašto da ne braću? Ovo on može da radi vama, nije to neki problem, braću. Braću. Da, redovno može ovo. Da. Tačno, ovo mi je lepo padalo na pamet. I ne znam, možda... Nemam pojma, ono. Ovo već teško, ovo je veća mašinčuga. Ali za košenje, ja bi ga za košenje koristio, možda baca i ovaj fertilizer, pošto mislim možda... Pa da, ima neke tanke točkove, ne bi puno zgazio, braću. I to nije loša solucija, mada... Onaj, ja bi vas onako zamolio da, eto, napišete po neki komentar iz ovaj traktor vaše neko mišljenje i, naravno, da li želite da nastavimo sa tehničkim pregledom. Mislim, ja ću svakako
ono da nastavim, zato što mi se sviđa ovo da testiram pojedine traktore i da vidim kako oni funkcionišu, kako su napravljeni, gledaj avion, a nije ovo operatorao neki, šta je neka ptica, nemam pojma, nije ni bitno. Ovaj, znači, da se vratimo na sam serijal, imate nekoliko epizoda, ako, bilo, ako ste bilo koju epizodu ono, preskočili, bukvalno, možete da odgledate, imate playliste na kanalu, tako da ovaj, imamo par epizoda i iz toga možete da izvučite dosta dobrih modova koje ja bukvalno ono, testiram redovno i kako oni budu izlazili i kako budem nailazio na modove, ono bukvalno ja ću tako i da snimim po nešto. I eto, nadam se da ste uživali u ovom videu, lajkujte, subscribeujte se za još ovakvih šašavih klipova, mislim šašavih, ovo nije šašavo, ovo je ozbiljno bato tehnički pregled kod Fiksija, ne može svako da prođe tehnički. Like, subscribe i vidimo se u narednom videu, veliki pozdrav i čao se!